Finch. Odličan film sa Tom Hanksom. U pitanju je apokaliptična verzija scenarija gde jednostavno ceo svet je u rasulu nakon neke atomske kataklizme, rata ili bombardovanja, čega već nemam pojma. Zemljom haraju nenormalne oluje koje ruše i brišu sve ispred sebe koje ne može niko da preživi. I tu poznajemo Finča koji traži razni otpad i konzerviranu hranu kako bi preživeo. I pošto je on jedan od vodećih inženjera, uspeva nekako da sklepa jednog vrlo zanimljivog robota koji je tu da bi, u stvari njegova glavna misija je da pazi na njegovog psa. I dok mu to Finč objašnjava i dok ovaj skapira neke stvari, dešavaju se zaista jako lepe i emotivne stvari i jednostavno počete da doživljavate ovog robota kao zaista biće od krvi i od mesa. Jako su verno uspeli da u ovom filmu dočaraju te emocije. Iako je u pitanju robot, zaista je to nekako usklađeno da se jednostavno na neki način poistovetite sa tim osobama i da se nekako vežete za tu priču, za tog psa, za Finča, za robota. Same scene zemlje i tih oluja su urađene neverovatno dobro, realno. Tako da odličan, odličan film, emotivan film, ko ne traži neku akciju, nego pravu životnu, emotivnu, toplu priču, jedna velika preporuka za film Finč. Sigurno se nećete pokajati i provešćete lepa 2 sata uz ekrane vaših televizora. Toliko.